Ko je? Sad ćemo da vidimo ko je to. Ajde. Dobro večer. Donio. Ne vredi. Ja, pirat ću se. Evo ide papi. Ide papi s poklonima. Ajmo da vidimo šta smo dobili. Vidi šta smo dobili. Ide papi da se skuže pa ćemo dopati. Dobre, dosta. Pa zato sam se nakuvao u ovome, da ti gaš, kako me vidio, kaže papi. Isto ko jutro, da? Uvijek jedna priča. Ide tišao papi da se suče pa se drže sad. Papi! Sad će doći. A papi? Ma jeste, mili papi. Bebo, bio ti Jula nisam.